uspeh. Lično miran, govorim Ferdinand. Mora se kuvaru mešati. Sve te prava slika. Dobro sam. Pripreme za doček nove godine nisu tako spektakularne kao u Evropi, jer takmičari startuju 1. januara, rano ujutru. Aleksandar Bilanović ponovo je u ulozi kuvara. Šta ste to spremili za novogodišnju noć? Spremili su malo lagane klopice, ovdje će da bude neka salata, paradajz, krastavci, mladi luk, a posle toga dolazi lagana hrana, argentinski biftek, mariniran u čimičuriju i krompir sa slaninicom. Da li će Sagmeister tim, pojačan sa ekipom Mirana Stanovnika i mehaničarima iz Nemačke, biti zadovoljni? Nadam se da hoće, to ćete morati da pitate njih posle večere. Ko su bili asistenti? Asistenti Marko Kopunović i devojčica Jasmina. Sto je postavljen, jelka je okićena, a i frižider je pun. Vozači ni ne sanjaju kakva ih gozba čeka. Razmišljaju samo o predstojećem startu i vidi se napetost na njima. Wow, Gabor. Mislim da su svi bili više nego iznenađeni kad su došli do stola. Bili je sa svojim pomoćnicima dao sve od sebe, a da li je ukusno? Jasno je, čim svi ćute, jedu i klimaju glavom. Perfect. We have the best food in all the world. It's perfect dinner. Bila je to jedna od najslađih večera u mom životu. Sličan osjećaj imali su svi ljudi za stolom, što potvrđuje ovo jedno jedino parče mesa koje je ostalo za nama. Takmičari su ponoć dočekali u krevetu, a mi smo otišli na okean, da im ne smetamo. Januara počeo je 33. Dakar Rally. Startovalo je 188 motora, 31 kvad, 170 automobila i 76 kamiona. 5 etapa vozit će se u Argentini, 5 u Čileu, gde je i dan odmora, a 4 etape u Peruu. Već prvog dana od Mar del Plate do Santa Roze vozilo se 865 km i nastradao je jedan motociklista, Jorge Martinez Boero iz Argentine. U bivaku nikom nije bilo lako. Da, nažalost čuo sam sad pre pola sata. To se desi na Dakaru, to nije prvi put. Ja sam već 4. put na Dakaru, već otkad sam ja tu, već 3-4 su ovako nastradali. Treba znati da na Dakar Rallyu vrlo trebaš da budeš pažljiv već odmah prvi dan. Tu se zalete ljudi. Ne vredi, znači prvi dan je, imali smo 57 km brzinca, tu su prvi kilometri, tu treba pažljivo da se vozi, odmah su nam ubacili 20-30 km radine, poslije smo dobili jednu tvrdu podlogu gdje smo mogli razviti brzinu 150-160 km na sat i tačno se tu desilo, kad smo izašli iz Dine kod 55 km, nažalost, desilo se najgore. Ovo je prvi dan što sam isprobao motor od 450 kubika, malo sam pretočio gorivo, imao sam viška goriva, jedno 7-8 litara, i tu ovim peščanim dinama, tu sam gubio sigurno 1-2 minuta, ali sam zadovoljan, ipak sam stigao do cilja i jedva čekam sutrašnji dan. Tokom druge etape do San Rafaela život su izgubila 2 navijača kad im se srušio privatni avion kojim su pratili takmičare. 58 ljudi nastradalo je tokom svih ovih godina na Dakar Rallyu, uprkos svim nastojanjima organizatora da se poveća bezbednost. Nikad se ne zna kakva vas opasnost vrebe. Svi oni koji prate takmičenje moraju biti oprezni i spremni na nevolje. Razdaljine između gradova su ogromne i uglavnom nema signala za telefon. Pa kad se pokvari džip, morate se nekako snaći. Naš spasilac bio je mehaničar Marko Kopunović.
Danas je bilo vrlo interesantno, prvih 150 km je bilo onako prohodno na neki način, ali posle je počeo isto pravi Dakar. 160 km smo imali posle i tu smo potrošili sigurno do 2,5 sata. U dinama, u isušenim rijekama smo vozili, čak sam pao jednom, ali hvala Bogu ništa nisam ni na motoru ni na sebi oštetio, tako da sam mogao da nastavim. I poboljšao sam rezultat za 22 mesta na prethodni dan, tako da sam apsolutno zadovoljan. Danas je bilo za odustajanja, nažalost jučer smo imali smrtni slučaj, danas ne znam kako je ovaj takmičar sa brojem 44 prošao zato što je krava izašla na specijalu na put tu kod 150 km na sat gde se vozi i nažalost sa brojem 44 vozač je, ne znam da li je na strader udario direktno u kravu i vidio sam 3 helikoptera pored njega, motor mu je totalno izgoreo, ja se nadam da je ostao živ. Treba imati sreće na ovom putu. U Argentini možete loš smeštaj platiti skupo, ali i pronaći hacijendu sa bazenom za 50 €, što se nama desilo. I to u danu kad je bilo 44 Celzijusa u hladu. Obično je tako. Jedan dan imamo loš, drugi dan dobar smeštaj. Takmičari o ovakvom luksuzu ne mogu da razmišljaju. Oni vode računa o stazi i pronalaženju checkpointa skrivenih tačaka na putu pored kojih moraju proći. Tokom specijalnog ispita ima u proseku 60 checkpoint. Samo jedan, ako promašite, dobijate vremensku kaznu od 4 sata. Diskvalifikacija sledi ukoliko ste došli na cilj etape, a nedostaju vam 4 kontrolne tačke. Takmičari na motoru provode od 8 do 10 sati dnevno ako je sve u redu. Nemaju mnogo vremena za oporavak i spavanje, jer ustaju dosta rano, već u 4 ujutru. Šta je to što vi sad koristite? To je najnovija tehnološka stvar iz Švajcarske. Proizvodi Kompleks, to ti je elektrostimulator mišića koji ima preko 50 programa i ima programa od rehabilitacije do relaksacije, do masaže, do sportskih programa, tako da je veoma korisno kad se radi o sportu. Svakog dana nekako upotrebimo taj kompleks tako da nam leči i relaksira mišiće. Istovremeno vi možete i nečim drugim da se bavite? Da, obavezno, to je sad najnovija stvar bez žica. Znači, ovo može da radi posebno, ja mogu da radim, da spremam roadbook, mogu da pričam, da bilo šta da radim, tako da je to stvarno super i u takvim uslovima koje mi radimo je to prva liga. Argentinu je teško opisati, ona se mora doživeti. Prosto vas osvoji ta priroda. Ovako se možete satima voziti i čini vam se da kraja nema. Iako je skučeno u našoj Toyoti, atmosfera među putnicima je sjajna. Nekad po 400 km nema pumpe niti prodavnice, međutim, mi smo spremni. U džipu uvek ima hrane za prvu pomoć. A neki restorančić već će se pojaviti tamo gde najmanje očekujemo. Ovaj, kako su napisali kiosk, deluje skromno, više neugledno, usred prašine. Ovakav ambijent nama Evropljanima čini se čudan, međutim hrana je ukusna. Svima nam se toliko puta desilo da ostanemo gladni u nekom skupom restoranu. Ovde to nije slučaj. Ne kažu uzalud da je važna ljubav sa kojom se hrana sprema. U Argentini hranu baš spremaju sa željom da vas usreće. Trećeg dana stigli smo u San Juan, dok je u Čilesitu završena 4. etapa. Gabor je počeo znatno da popravlja plasman. Najavio je da će prvih dana tražiti pravi ritam, a potom pojačati tempo. Svi smo se radovali, jer znamo da je njegovo mesto među prvih 40 vozača, što je uspeh. Treba naglasiti da su prvi 30 motociklista članovi elitne klase, dok Sagmeister vozi u maraton klasi. I naći se odmah iza fabričkih asova nije mala stvar. Danas je bilo super. Stigao sam na 59. mestu, prvih 57 km baš sam se takmičio ko na motokrosu. Imali smo zajednički start sa brojem 61 i ja sam izašao prvi i 57 km smo se jurili, znači apsolutno. Onda smo došli u Rijeku i onda sam odvukao dosta. Zahvaljujući rezultat je zato bolji zato što sam manje goriva tankovao u motor i mnogo mi znači zato što 10 litara sam imao manje goriva nego dosad i mnogo lakše sam baratao motorom i u isušenim rijekama i imali smo dosta peska, to mi odgovara apsolutno zato što sam mnogo trenirao na pesku, tako pesak mi apsolutno odgovara.
ja se nadam sutra dolazi najteža etapa Fiambala, ali sad već ne bi trebalo da budem, imam posebnih problema sa Dinama, sad sam već 4. puta Dakaru, imao sam svetski kup u Abu Dhabiju, tako da trebalo bi da prođem. Sad mi je to vrlo važno da sačuvam ovaj rezultat što sam danas postigao. Sad sam u generalnom plasmanu na 62. mestu. Ako sutra završim da ostanem na ovom istom plasmanu, bit ću apsolutno zadovoljan. Kako uspevate da se oporavite nakon napornih dana i velike vrućine? Nemam posebnih problema zato što sam psihofizički apsolutno u kondiciji, tako da nemam nikakvih, hvala Bogu još ozljede nemam, tako da to mi je vrlo važno, ne bole mi ništa, tako da samo treba da spavam jedno 4-5 sati.